Ono što je bitno je da ko nije potpisao saglasnost za pritužbu da to učini danas. O čemu se radi? Dakle, mi kao neformalna inicijativa pacijenata predajemo pritužbu, odnosno predali smo već pritužbu Zaštitniku građana i predali smo pritužbu Zaštitniku ravnopravnosti. Kao inicijativa koja je neformalnog tipa ne može postojati jedan predstavnik koji u ime i za, da kažem, račun grupe predaje tu pritužbu, tako da je bitno da mi idemo kao fizička lica koja su dala saglasnost da Aleksandar preda dopunu pritužbi. Pritužbe nemaju isto tako neki 90 dana faktički je rok za odgovor, ali je izuzetno važno za nas da znamo da su nam prekršena ta prava, znači i zakon na zdravstvenu zaštitu, zakon na pravo na lečenje i isto tako pravo na zaštitu osoba sa mentalnim poteškoćama. Mi se iskreno nadamo da će taj odgovor biti pozitivan i da imamo sve osnove za tu pritužbu, tako da, eto, ko nije potpisao saglasnost na pritužbeni sajt. Vidimo se sledećeg četvrtka, ljudi.